Moja tajnika, ono što sam dobila na rođenju 99. Mali, ali tehničar. Šta ti sve ovde čuješ? Jel umočim ga u ovo? Samo ti je suvo lice jer ništa... Suvo? Uzimaš beauty blender. Vidi ti, profesor! Da bi sužen izista, tako mi se čini. Da počnemo. Ljudi, ja vam se nisam ni javila kad sam kretala jer sam zaboravila memorijsku karticu i mi smo sad u Beogradu u Munze Konze, jel da? Tako je, u Zemunu išli smo do Gigatrona. Čekaj, pre nisam ni predstavila, ženo Bože. Pa možda ne prate svi, pa možda neko ne gleda. Jelena Rox, šminkerka, dobrodošli u moj vlog. Hvala puno na... Bolje vas našli. E sad, možete pridržati ovu kamericu malo? Ajde, ajde. E, hvala vam, najlepše na svetu. Pa ne morate, ne, ajde, može tako, okay. Tu smo lepo, centralnije smo. Jer sam ja zaboravila memorijsku karticu u laptopu, to jest onom adapteru za laptop, da ne dužim. Bolje bi malo na senke. I sada idemo kod Roxy, ja idem na kurs. Našminkaj se sama, moje obrazovanje, našminkaj, šta si položila ove godine? Kurs našminkaj se sama, a ni to još uvek. Ani diplomu nema. Diplomu nema. Da. Ta, elin pravo? Da, pravo. U ovu? Tu, ovu traku, U ovu? Tu, iz ovog Iz ovog audija, Cetinje? Da. Iz ovog crno. Oli krenut. Idemo, kupili smo ovu karticu 32 GB, tako da nadam se da će da potraje. Za 1000 dinara? Da. Či već su troškovi krenuli? Već su troškovi, nisam ni sela. A ne, čuj, počeo bre, pa, znači, idemo. Gorivo, naplatna. Pun. Pun, pogledaj, ovo pre, nema, ovako kazaljka došla, kaže, ne može puni. Evo, idemo pa se čujemo posle, ćao. Ćao. Jel mogu sad da usnimim? Jel ovo sad full? Full organizacija. Malo stani za reklamu. To. I ovako. Evo ga, ja, evo ga, ko je stigo? Volt. Nađa P. I Pejašinović, Pejasinović. Da, imamo dva Volt koda, pa vi izvolite. Ovo je biti prijatelj influencera, sve za čujem. Ja, čekajte da uradim brzinski unboxing. Imala sam intervju da odgovorim. Čekaj. Ja, još jedna. Nema mi supu, ja sam i supu uzela. Ma daj brzo ću. Sve, da mi ja, spring rolls, ja. I ovde su nudle debele. Otvori da vidimo nudle debele. Dođite da vidite. Čekaj, gde moj ovo stvar? Ja, vidi kakve su. Debele, prave debele. Za nas. Uradi sam, tako nemoj bre. Da plaćaš držač, to je slomljenje. Nema, nema. Nema. Iskoristi sve što ti život pruža. Tako je. Gledam, sklonite. Da, voditeljka, rekla sam voditeljka Sanja Marinković, je sad pričala s drugim voditeljkom. To mi je uvreda, Sanja Marinković. Koja si voditeljka? Ja sam, dobro. Sa kim bi volela da te uporedim? Ellen, Oprah. Ne, malo je bela. Nema veze. Gledamo samo stil. Ovaj kurs ćemo šminkati. Snimati telefonom, zato što nisam ponela stativ pametni za pogledao. Nema veze. Nastavljamo telefonom. Ajde, može. Evo je voditeljka, Ellen. Ajde, čekaj, Roxy, ali moraš malo doći vam. Evo ako, počinjemo sa kursom. E sad, naša voditeljka mora sad da jede. Neće da učestvuje u mukbangu s nama, ali nema veze. Nađe ručka kineze. Da, ajde, ja se malo ispričam. Ja sam dalje na vodi. Na dijeti. U principu, danas ćemo nađu da naučim da se našminka sama, pošto ćemo iz početka... Ja sam kriva, ne, pa kako? Ne, dobro, okej, okay, okay. Ja se vidim. E, bog te, boga. Čekaj, ajde, sad. Ajde, počinjemo sve iz početka. Evo ako, dobar dan. Vidite što sam stizala sebi biljušku, a ja jedem s rukama. Problemi. Znači, ne da nam se ovaj kurs, ja ću da se našminkam sama, pa ovaj, to bi bilo to. Ljudi, dobrodošli. Dobrodošli u kurs. Ovako, ovo je 3-1. Q&A, mukbang i kurs u isto vreme. Znači, Nađa ručka, Ana je u pozadini menadžerka, ona će da nam postavlja pitanja, a ja ću Nađu da učim u međuvremenu kako da se šminka. U principu imamo sat i nekih 20 minuta da to sve izvršimo. Ali učimo sad one bazične stvari, nećemo sad mi raditi. Da, dnevno, dnevno šminka, u principu Nađa to sve zna. Samo da moram da, da prikažem Nađi neseser, pošto na kursu u principu potrebno da ponese devojka svoju šminku, da bi ja videla šta ona to ima, šta valja ili ne. Ja ne znam šta, ovo je 4-1, what's in my bag? Nemoj da prikazuješ one detalje. Ne. Nemoj ono. Nemoj ono što si mi dobro, prikazala. Dobro, okej, ajde, počet ćemo prvo. Ovo je klasika senkice. A to sam dobila u PR paketu jer ja inače senke ni nemam. Znači sve full. Lepe su, mnogo su. Lepo rumenilo, mek. Mek.
Mac. Ja baš volim Mac. To je prva pomoć u torbi. Prikazujem samo ono što valja. Ovo je neki bronzer, jel? Taj ima 3 boje. Ne znam kako, nije mi otpalo lice od njega. Ne znam kako, nemaš neke probleme. Ovo je verovno imam. A, ovo su četkice, prosim. Moda. Moda, ja sam samo za modu. Ja ne znam moda drugo, četkica. Ne znam drugi primjer. Moda je drugo ime. Za što ovo koristiš to? Za bronzer? Za... Gledam ovo Novi Sad povukla. Roki, za bronzer. Za bronzer. Za bronzer koristiš. Moj, bronzer. Bronzer. Ne znam šta vadim odavde da sve da izvedi. A ovo je neki Le Blanc Chanel. Le Blanc de Chanel. Staja baza neka, neki iluminator. Ne, to je primer, Roxy. A primer, dobro. Dobro. Brate, milijona jedem. Hoćeš ti ove 3? Da, mis. Ovo je za kontur. Ovo koristiš, a? Da, to koristim. A što Roxy drži sa 2 prsta? Evo. Je kao gadno. Roxy se gadi, gruša se na mene. Šta je ovo, zašto ti je ovo? To mi je za bronzer. Za bronzer ovo mala. Pa dobro, malo je čvrsta, ali dobro, ajde. Čvrsta? Malo je čvrsta. Malo je čvrsta. A šta, zašto ti je ovo? Da bi sužen iz iste, tako mi se čini. Za tečni puder. Mala pa je neka kupna sva, neka veća. Ajde, ne koristiš ovaj blender, beauty blender? Ne, beauty blender ne znam koristiti. To je za korektor. Korektor. Ja ću prvo da čekam da ona kaže za šta je, pa će onda ja da se dođem. Da, za to je. I ove njene marke nikad nisam čula. Ti kao si od Babagogije uzela iz 97. Moja šlika. Ono što sam dobra na rođenju 99. To mi je šlika. A ovo ti isto vrti bronzer. Nije to bronzer, to je za crpnje kontura. Dark. Imam light, imam dark. Pa kome treba, nek izvoli. Super. A ovo je NYX, ovo je tvoja... Moja omenjeni prazan. Ma kako se čitao? Madeline. Dobro, a ovo je puder, u principu jasno mi je zašto ti ne se roko čistiti. Samo čekaj ovo dlaku da izvedu. Ko zna čije je? Tarnica, nije, ovo je sve okej, ovo se dešava svima. Evo ti je ona mo. Evo, kako nisu spakovali ovaj soja sos, ne mogu da vedem. Znači, klasiku, kao uz ćevapa da ti ne spakuju lepinu. E, bukvalno. Brate, Miri, šta mi onda pa? Luk i kajmak. To kada poručujem, ne moram da pitam. Razumela. Okej. Brate, ja sam najavila da bih džozili. Šimete u matru. Da, plink, spirite li. Sa maski. Okej, Nađe, raspolažeš, pa raspolažeš ti neče. Kako raspolažem, iskreno? Pa, imaš i neki Maybelline, ovo ti su PR paketa, da? Da, ali što ja to nemam. Da PR paketa nema, ne bi ti živjela. Dobro, ovo je... E, pa kad bi meni brendovi slali PR pakete, možda bi ja se više šminkala. Da imam što da testiram. Ovo je poziv. Ovo mi je poziv. Na Fijaka. MAC, L'Oreal, Maybelline. Svi. Svi, sve volim. NYX. NYX, da, NYX. Fossil Hills, sve. Sve prihvatam. Ne pitam. Da ne bi više Babagogije. Kad pozvoni kurir, ja otvoram, izlazim da dočekam. Da ne bi više Babagogije uzimala neki Cinema Secret, ne znam. Ako neko zna šta je Cinema Secret, nek kaže, ovo je... Šali se, ne znam, ovo je iz Amerike, to je stvarno dobro. To je kao za cinema, kodaš cinema bioskop, kao scenska. Scenska, sigurno. Cola Zero, Cola Zero također bi mogo neko da mi se obrati, pošto pijem je... Više nego vodu, Bože. Mark Banks neće se desiti, nego samo ćemo malo odgovarati na pitanje. Sada sam već pojela. Uredno. Sada si pojela već. A dobro, pa taman. Da, Mark je bolje. To je bilo fora. To je bilo normalno. To je bilo uvertira. Okej, ovako. Nađu, što ti kažem, mislim, u principu imaš neku šminku, ali morat ćeš da dokupiš. Ili? Nemaš ono što ti potrebno. Ili da pošaljete neke PR pakete. Sad ćemo mi da kažemo šta njoj treba. Pa, ko voli, dobrodošli. Izvolite u salonu, slobodno. Moja adresa, moja... Evo ovako, od čega prvo počinjemo? Nađa, uvek kad kreneš da se šminka... E, samo da operem ruke. Ajde. I evo me, stiga sam. Oprala, od čega prvo počinjemo? Prvo čistiš lice. Dobro. Znači ti si sad bila napolju... Napolju, haos. Znači, bila sam u teretani, možemo i tako da kažemo. Možemo sve. Kad dođeš iz teretane, brate, ono lice kao da si kopo. Ono kao da si ušla u... Ja operam ruke posle teretane, ono... Ne crno, nego zeleno. Aj, samo malo prođeš tako. Prvi korak, gotov. Da. Drugi korak. Drugi korak, krema. Krema i primer. Pa ja, na primjer, za dnevnu šminku primer ne koristim. Dobro, koja krema? Stay primer. Ti nemaš ni proširene pore, imaš čisto lice. Samo ti je suvo lice jer ništa... Suvo? Da. Mislila meni masa. Debre, pogledaj ovo se, znači, skorenilo se. Ja kad pogrešim, ti koš. Koju kremicu? E, ovo je Embryolis. Ovako, uzmeš, znači si desnoruka ili levoruka? Desnoruka. Okreni ovako, eto, znači ovdje šminkaš. Dobro. Stavit ću kao grašak.
Malo sam učekala. Znači, ovo vam je grašak. Pa, tako. Malo pasulj. Mali pasulj, ništa pasulj. Ajde. Stvarno, baš se radujem znanju koje će odneti odavde. Stavili smo kremu. Pa si lepo to utvrdjela. Vidi ovo. Gde ti je ogledala? Sljedeći korak, puder. Puder. Ti voliš svetliji puder uvek. Ja uvek volim svetliji puder, uvek mi svi govore kako... Ja to nikad nisam čula. Uvek mi svi govore kako mi je vrat tamniji od... Logično. A i nije. Jeste, vidi koliko si tamna. Vidi koliko ti je lica. Tebi sad vrat tamniji od lica. Sad, ne šminke, ali kad staniš šminku ne bude. Dobro, nećemo sad uz detalje zalaziti. Okej. Vidi ti profesor ko što je odsečna, kaže ma dobro bre. Ajde bre. Čutite. Ajde vi ometate moj kurs. Dobro, mnogo sam je blago koja treba da budeš. Ovako, tebi ne treba neki jak puder u principu. Ja volim moj MAC Face and Body, on ti je lagan skroz. Pokaži ljudima da vide. Mislim da... Znaju, eto. Tebi će ovaj da bude koristan, ovaj. Dobro. L'Oreal True Match. Pokriva lepo, a nije previše, nije mat uopšte. Dobro. Okej, ajde. Gde ćemo pisati ovako ovde? Znači, svetliji ti ovaj. Dobro, koristimo L'Oreal 2M. Da, znači vanila, nijans. Ok. Uzimaš Beauty Blender. Nikad nisam to. Sad ćeš. Dobro. Evako, Beauty Blender, znači ono, hvala Bogu koga je izmislio. Najbolji blender Alexander Cosmetics Urban Studio. Narančasti, ne rozi, samo narančasti. Koliko je ovaj? 6 dinara. Stvarno? Ekstra. Volim sve da je jeftino. Dobar dan, voditeljka! Voditeljka se uključuje. Izvolite u salonu. Izvolite, voditeljka, mi smo vas čekali da pojedete. Dobro, asamo ga, znači biceps je mu upalo sad. A dobar ti je ovaj puder. Dobar. Ti je lepo legao. Jesi, samo mi je legao, da? Da. Lepo legao. E, super. E, sada prelazimo u sljedeći korak, korektor. Jel voliš neki jači korektor? Ne. Ili ne? Voliš laganiji korektor? Ajde. I sad uzmiš isto domani prst i stavljaš gdje je korektor? Na ispod očiju. Ispod očiju, znači na podočnike. Da li je ovo dobro? Da. Na kapke. Na kapke? Da. Treba ćete možda još malo korektora. Još malo korektora će možda trebati. Dobro, misli još malo. Pitanje koje je vezano i za Nađu, i za šminku, i za kurs. Ajde. Nađa, šta bi radila kada bi ti dečko rekao da ne možeš da se šminkaš? Rekla bi mu, druže, ti ne moraš da šminkaš. Vidimo se Daso. Vidimo se Daso, vidimo se sluce, čuje muzika iz škole. Ćao! Dečko ne treba da vam brani. Ništa. Dobro. Amin, okej. Šta ti imaš da kažeš na to? Ništa šta da kažem, mislim, prosto ne bi nikad našao dečko, onda da ću tako. Nema to što. Sljedeći ključni korak, ti to ne radiš sigurno. Ne radim više. Matiraš. Ne matiraš. Samo moraš malo da se matiraš. Oću, želim. Huda biti. Uzimaš ovaj drugi deo sunđera. Aha. Možeš sa njim, da ne bi trošila 104. Sad, evo umočim ga u ovo. Evo, imaš ovdje malo, pa nemoj to trošiti toliko. Ja došao kao drugo, ti roci mi daje najskuplje proizvode. Ne moraš baš toliko da trošiti. Manji malo to. Taj zahvat. Da. A, sam ga dobro stavila? Da, samo malo izgledaj. Evo. Ajde, Ana, šta si ti praviš? Gledala ovdje 100 kursova i sad ovdje. Ja sam gledala online školu šminkanja. Znači, ja moram se pohvaliti. Online škola šminkanja je bila dok smo bili u karanteni. Rok si imala se ovdje. Godinu dana, da, prošlo. Godinu dana. Da, ovaj kapak uvijek samo malo prođi tu. Ne, prođi sa rukom. Ove linijice da skloniš. A šta hoćeš sad da urodiš? Je gotovo? Ne znam šta si htjela. Mislim da još malo. Šta će ti tu? Ok, idemo dalje, bronzer. Bronzer, ti voliš bronzer, ti voliš ono krem konture. Volim i krem i obično. Dobro, ja koristim samo obično, meni krem nešto bez veze. Dobro, hoćemo da dodajemo bez veze. Da, ne, onda ćemo samo obično da bude dobro. Ok, ovo je sa Forerunner četkica 05. E sad znači, moram te otkriti, imam jedan svoj trik i vama ljudi moji. Znači, kad sadješ bronzer, fore u malom prstiću. Šali se, ali stvarno. Mali, ali tehničan. Mali. Čitan, ali dinamita. Mali, ali radi posao. Mali prstić. Tako nekako onako olabi ruku, da olabi, olabavi ruku, da tebi nekako onda sve laganije ide u životu. Oči, kad ti stavljaš bronce, nekako to... Jel, čekaj, sam četko ovako. Za rok si kao mali prstić, ja ovako. Da, kruba nema. Kružni pokret. Uhvatiš proizvod i tapneš višak. Dobro. I onda stavljaš bronzer, gledaj se ogledalo, jer gdje hoćeš se gledati? Gledaj se ogledalo, ajde. Dobro. Od početka uha, uveta, uva, kako god. U vetine. Ovde. Ideš ka nosu i ustama, znači taj tu neki deo. I ovako ideš levo desno. Sa malim prstićem u vazduhu. To mi je najteže. I samo onako malkice, čisto da utopiš lice. Ovo tvoje belo lice. I napravila na... Ajde, čekaj, okreni se malo ka meni, da vidim. Dobro. Ti ne voliš previše, ali da? Možeš. I spajaš ovdje gore, znači ideš kao ovako neki polumesec, u C. U C.
Čekaj. Znači, ja ću sad morati ovo da ponovim na drugoj strani. Naravno. E sad, gledaj, kad sam stavila ovdje, ovako, ja, baš malo klasera, tako. Stvarno je lepo, Roksi. Jeste lepo. Na, baš si dobar šminker, baš si dobar šminker, stvarno baš dobar šminker. Ne, stvarno. I Roksi kao, ajde da prestavljate da prekvalim. Ali ja ćemo odnos krenuti. Ne, stvarno, majke mi baš nervio. Ajde, priđi malo, priđi malo. Dobra. Samo da poklonim ovo tvoje šminkice. A da zažmorim u svojem cenu. Ja, vidim. Vidim. Bravo. Ja. A dobro, ne možemo na kraju. Sada to ga vidite. Ja. Šta bi je prije biti? Ne, ne treba mi, ne treba. Ne treba, ne treba, ne treba. Ajmo bronzer. Ajmo, evo. Ovo čas nikam se zoveš. Ovo čas kad, ajmo već pozor. Šta bi ste još uradila na sebi? Jo, ja ću svašta da uradim. Šta bi uradila na sebi? Estetski. Da. Kao, generalno. Ali ne mislim kao samo operacije, nego kao šta misliš, šta podržavaš. Ja podržavam. Vidi, ne mogu da... Ne volim dobru negovanu ženu. Znaš šta, ja kad kažem, ne volim kad čujem, volim sve, ali granicama normale. Vidi, granice normale su vrlo subjektivne. Ispada bilo nekako da, dakle, za mene je normalno nešto što tebi, ili obrnuto, ili jeste. Šta god. Ja volim da je neko srećan i da neko to lepo nosi. Da mu nekako dobro stoji. Ne, znate šta ja volim? Sad ovako, ja ću da kažem, da volim... Sad ću da se zbudim. Volim kada je devojka čista, to je prva stvar. Znači, to je to, negovana žena. Ne, ali, pre svega... Može, znači, ovako, po polu kružnim, polu levo desno, ovako nekako. Čekaj, mali prst, čekaj. Ajde. Sad ste me zbunile sa tim. Ajde, ovaj čas sam čekao da se završi. Htela sam kažem da, znači, negovana žena s te strane, ali druga stvar, mentalno čisto. Roksi, sve ovdje čuješ? Šta sam od mene sve čula? Pa čujem ja svašta sad. Ali Roksi, ne da nije tračara i ne da nije u tom fazonu, sad nikoga ja ne prozivam, ali nije uopšte u fazonu tom klasičnom kao što su frizeri i šminkeri. Da, baš izbegali neko takvih ljudi jer... Istina. Ajde, vidim samo kako ti stavljaš te bronzer. Ja pratim da ti. Samo nemoj baš toliko da ga tako potamnjuješ. Malo slabije. Dobro. Ajde. Ne mislim ja kao da treba da idete kod psihologa ostalo, ali mislim samo treba da radite na sebi. Ja mislim da treba da kod psihijatra. Da, ne, možete da idete, to normalna stvar, nego mislim kao to kad sam rekla da mentalno čiste, da radite na sebi. Znači da... Roksi moralna gromada, bre. Dobro, tu uvek ima posla. Da. Posla. Tu uvek ima posla. Dobro, Roksi, kako ti se čini? Dobro, samo ovdje još malo stavi. Ovo pitanje ja znam da je Anča smislila više estetske prirode, ali svakako da treba da se radi na sebi i duhovno kao To je prosto. Dok nađe brito ja popravljam vode što ne valja. Ne, samo malo moram ovdje. Malo više da spustim na... Malo više da ti ga staviš ovdje crno i onda ništa nema. Malo da zvuče, lijepo razvučiš. Ok. Ja gledam u kameru. Dosta bronzera. Kuk sad. Dobro. 5 i 10, stižemo. Dobro. Ok, počinjemo. Sa rumenilo. Evo ga, rumenilo. Može, bar nešto moje. Četkicu, bukvalno bilo koju četkicu koju ti voliš, onako isto neka tako malo manja. I rumenilo sad ješ ako se nasmeji. Tako, to kiselo tako malo. Rumenka. Rumenko, Stefan Karin. I, ajde, rasmislimo, i tako. I ovdje gdje se jagodica ovako, da kažem, najviše. Al sam rumenka. Ne, sad što mi to sve blendira. Iz rumenke. Tako. Odlično, bravo. Ajde, sad ti drugo. Znači, kako uzimamo ovaj proizvod? Lepo, normalno. Ne, mnogo ljudi kupuje. Ona mora uzela za sutra. Za sutra ponela, kući za novi sad. Spakovala. Za sve nas i za ovu neku novu četkicu, da. Nikad ne znaš šta. Roksi kao mora da ide da opere četkicu za to. Ajde. Brate, baš sam glupa. Ajde. Ne moram baš samo tu, malo ga poveži drozera. Pošto ne mogu da pohvatam sve i da budem kao youtuberka i sve, moram da sad odvojim eyeliner. Pilo sam došla najviše. Došla sam najviše, naučim eyeliner. Tako da idem da učim eyeliner. Javljamo se kad budemo završili Roksino oko i moje oko. I da vidite čiji će biti bolje. Ja prirodan ketaj. Da, moj prirodan ketaj. Boga mi vidi ovaj eyeliner. Lepo si, sad si... Znači, Roksima, mi smo se zapričali, zaboravili da snijemo, mi se izvinjavamo stvarno, ali ko želi da nauči... Trebala je koncentracija za ovo. Trebala je koncentracija, vidite, rekla sam, nemojte, ajde ne snijemo, sad možda će psovati. Jako sam zadovoljna, Roksima naučila, stavimo i veštačke trepavice, brate, mili je... Sutra su prodavnice za trepavice. Sutra. U 7 ujutru. Stvarno baš lepo, jako sam zadovoljna, majke, evo sad da se ne snima, jako sam zadovoljna, majke. Čekaj, hoću nešto da kažem, da kod tebe ne moraju samo da se šminkaju ovako,
basic. Ima dva časa. Ima dva časa, recimo. Prvi čas je dnevna šminka, na primjer, to je recimo ovako nešto, a drugi čas je ono full šminka, noć, to stavlja, ćemo sljedeći put, to ćemo sljedeći put. To ćemo sljedeći put da ostavimo, da. Može, ali ja sam prezdoj. Ne treba više da ovoga, iskreno. Ne, me, ja mislim da i kad bi naučila to... Jer ako bi te ja šminkala za što god drugo. Pa jesu, pravo si. A ovo, ja sam oduševljena. Dolazim na kolokvijum za nedelju dana da vidimo da li je ostalo od grade. Da, sad će Ana u ponedjeljak na kursić. Drugarići moji lepi, ukoliko želite izgledate kao Nađa P. Ma ukoliko želite da naučite da, da se našminka. Jer ne znate, realno ne znate. Nemojte da se tešite jer ne znate. Ovaj, dođite kod me. Zovite, pitajte. Zovite, pišite. Živite sa nama. Da, da, da. Da, ona je na sve da. Spremna. Posle ovoga ona je spremna. Živite, imam za sve ljude. Za sve. Eto, tako da. To je to. Družimo se još malo posle. Ćao, se prezimo na kameru. E sad malo high quality, welcome back. Ja kao ovako da nije više onaj isti video. Da, da, da. Ne, ali da vidite samo i na, ovom, na ovoj kameri kako izgleda. Ja sam prezadovoljna. Eyeliner, naravno uz podršku Jelene Rocks, ali... Da, eyeliner game going strong, ali moram da učim. Svaki dan ću pred spavanje da vežbam eyeliner. Aha. I onda ću da te zovem na video call, da aha. Samo mi kažeš. Šta i kako, jer moram da naučim to. To vam je za života. Dođite kod Roxy, naučite za života. Jes, to su konkretno uložene pare. Jes, majke mi, ovo je investicija, ovo je investicija. Ne, sad sve na stranu, ovo je stvarno investicija. Ti možeš izgledaš dobro i sveže svakodnevno. Jes, bravo, Anči, bravo, Anči, šta bi mi sve bez tebe? Reči, bravo. Kako kažem, kakva mudrost. Kakva mudrost. Došla sam iz Beograda, nisam se više ni javljala iz Beograda, peram kola i kiša pala. Bukvalno. Ja kažem, mami idem da peram kola, kažem, me ti lažeš gde ideš, ajde recim, ja kao idem stvarno da operam kola. I moj tata je to isto rekao, bukvalno. Kao, ne lažite nas gde idete, mi kao pa peramo kola po kiši. A mi stvarno to radimo, ba, ne radim. Da. Evo ga. E, je li to sad krenulo? Sad nešto krenulo. A, ne, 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 stisneš onda ovo gore. Ne, ne, ne. A, bravo. Evo ga, uzmi. I onda stisneš. Inače, ona me nije rekla, hoće mu mekić, ako ne mogu legu sam spavim, kaže, najperem auto na pušku, rekao, ajde, bože. Kad je rekla, kako se ovo zove? Na puške, ovo puška, vidiš, pušketara. Eto, tako da, hvala vam što ste gledali ovaj vlog. Već kraj tu. Kraj. Danas sam snimala 40 minuta, znači kraj. Daily. Daily. Danas je neobičan dan sa mnom. A, božo, taj dan sam ja, da jako volim. Neobičan dan i onda kao... Sve obično. Ali svi tako. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se. Ćao!